我去教他们拍下来自己做的那个什么。啊，这是好处，这是好处，那这个那个东西都来。Добре, не мога ли да прекина? Що? Я ви да вам кажа, нещо с едно основа, ога ще ми го стареко, но ви да няма породица функционише. To sam i ja htjela. Kad sam prvi put otišla kod bobovnika Tanje, bila sam ona izbezumljena, nikakva, užasna. Pošto mislim, većina vas tu zna ko je moja mama, kako ja živim, kako sam živjela i sve to. Za sve je moja mama drugačina, šeljučina, sve lepo prima, šta ja znam. Ali kad se ta vrata nekako zatvori i mi ostanemo sami, onda je ono sistem. Jel moraš sad u prodavnicu? A zašto baš sada? Jel sad baš moraš ovamo da ideš? I onda ja kako treba da krenem bilo gde, da li je to kod Nade na kafu, da li kod Mire, da li u prodavnicu, mene želi da zaboli, jel treba da izustim ono, znaš, mama, ja sad treba da idem tu i tu. Mada imam 50 godina, ali je to ono nešto što mi je usađeno, jel treba poštovati roditelje. To je za mene bilo strašno. Ja sa mojom mamom, nažalost, pa poslednjih, sigurno na 10 godina, nemam nikakav odnos. Nisam imala. Da, da. Nisam ga imala. Mi smo živjeli u kući, moja čerka, mama i ja, i tetka do skoro, kao tri stranca, četiri. Svako je na svakog vikao, izderavao se ili samo službeno razgovarao. Svi smo zavlačili su neke svoje uglove i niko s nikim nije imao neki normalan odnos. Dok nisam otišla kod njih. Kad sam prošla trening i kad sam išla u kuću, ja sam mislila, Bože, sve to jeste tako. Ali kako ću ja sada to primeniti kad dođem kući? A vezano za ovo cilj. Isto sam tako, Bog vam kaže, postavi sebi neki 10 ciljeva da vidimo šta želiš. Ja kažem, želim da mi porodica funkcioniše. Dobro da mi je. Pa kako? Lepo, ono. Ne, da imam dobar odnos sa mamom, tako nešto. To je dobro. Onda on meni preformulisao kako u stvari treba da glasi taj cilj. Ja sam kroz te treninge kod nje, kod njih, pa dana prijeha sam bila kad sam došla kući. Ono, mislim, kako ću ja bilo kome reći šta ja sad želim ili kako ću ja sad u stvari postići to da ja sad s mojom mamom pričam normalno, božno, kao babci. Međutim, sutra mi ću se ja lepo skuvala kafu i došla kod njega u sobu i sela za sto i donela kafu, ono mi ovako gleda s našom ljubku ljudi. Kako gleda od mene, ko da vidi svetsko čudo. Otkud ti ovde? Pa da sam pala s Marsa, mislim. Pa ja kažem, hoću da popijemo kafu i da popričam. Pa je kao ono gleda me bilo, dobro. Ja kažem, ti znaš da sam ja bila u Nišu, znaš zašto sam išla i sve to. Češ da ti ispričam šta sam ja tamo radila. I onda ispričam tako par stvari koje su me bolje tamo naučili. I mogu vam reći da sam ja tada. Smo se moja Milka i ja tada prvi put isplakale, ispričale kao mama i čerka, da sam ja tada prvi put osetila, a to sam osetila radeći trening sa Bobanom u Nišu i kad sam došla kući, prvi put, evo, za mojih 50 godina, da je mene moja mama zagrlila, ali zagrlila kao svoje dete. Da sam ja osetila da ona mene voli, i da sam ja njenu... Moja mama je zvala Bobana i Tanju, rekla da će ih mnogi ljubiti, što su uspeli da nas spoje i da nas konačno objedine da budemo prava porodica. Drugo, ja sam u Nišu otišla iz sasvim nekih petih razloga, pošto, pretpostavljam, većina od vas, bar ove moje drugarice, znaju da sam 35 godina bolim od psorijaze. Nema čime se nisam lečila, šta nisam pokušavala, gde nisam išla, ništa nisam uspela. I iz nekih novina saznam za jednu doktoricu u Nišu koja se bavi lečenjem psorijaze, s njom stupim u kontakt sa telefonom i ajde, pošaljala meni žena šta treba,
ja rešim da odem, da se upoznam s njom, da ipak ona vidi kako ta moja psorijaza izgleda, ima njih hiljadu vrsta i šta ja znam. I kad sam otišao tamo kod nje, ona me upozna sa tamim sobom iz priče. Skontamo da bi oni meni jako mnogo mogli pomoći i krenem da radim sa njim. Ja jesam radila i ono što je meni doktor Kulubnika rekla, ali ja vidim da ja mnogo više rezultata postižem i mnogo pre, mnogo brže se rešavam ove moje psorijaze, mislim što se može uzeti, uz pomoć treninga koji su mi oni učili. Ja sam zahvalna. Pozdravljaju Bogu, da poslovaju za sve ove mislim da. Ljubim vas.